Sa čak 22% udela u gledanosti, televizija Pink je juče bila najgledanija televizija u Srbiji, čime se nastavlja trend rasta gledanosti naše televizije. U udarnim terminima od 19 do 23 časa udeo je još veći te je uz Pink tada 23,2% gledalaca. U isto vreme je uz RTS 1 20%, dok je uz televiziju PST 18,6% publike. Pink je u tom periodu bio najgledaniji među urbanom i ruralnom publikom, zasebno u Beogradu i u drugim delovima naše zemlje. 2 od 3 najgledanije emisije emitovane su na Pinku. U pitanju su emisije Moja velika svadba koju je sinoć pratio svaki 4. gledalac i Sve za ljubav uz koje je bilo 31% publike. Tradicionalno sledi serija Mala nevesta, kao i Prvi kuvar Srbije koje je pratilo 1.430.000 gledalaca. Emisiju Preljubnici u terminu oko ponoći pratilo je čak 36% publike. A naš nacionalni dnevnik i juče je bio najgledanija informativna emisija komercijalnih emitera. Televizija Pink. Znamo se.